Konkurs za penzionere za boravak u banjama o trošku penzionog fonda istekao je 25. januara. Koliko su bili zainteresovani ove godine penzioneri iz Aranđelovca, razgovaramo sa Ljubišom Gajićem, predsjednikom Udruženja penzionera. Dobro ste rekli, konkurs je 9. bio prvi dan, 25. je bio zadnji dan, kada smo primali, 26. su već odneseni. Pa da vam kažem, ili verovatno što su ovi malo poranili ove godine, što kaže publički PIO oko raspisa tog konkursa, manje je nešto bilo, jedno 335 je naših odavde zainteresovanih konkurisalo za banje. Iz razgovora sa mojim kolegama svuda je nešto manje, verovatno zato što od 20. godine ovaj novi pravilnik važi samo jednom, pa i jedan deo i ti koji bi želeli, ali na kraju nemaju pravo. Pa evo, kao što rekao ste, već 26. smo te sve papire predali u ovaj filijalu Kragujevcu i posle 21. radnog dana, to je po pravilniku u obavezi da se izbaci nezvanična rang lista, to će biti negde oko 25. 27. februara, ovde će biti istaknuta na našoj oglasnoj tabli, gdje će moći svaki koji je normalno konkurisao da vidi na kom je mestu. Posle toga ima pravo prigovora 5 dana, pa onda 7 dana da se ti prigovori proslede i na kraju krajeva posle će izaći konačan rang lista, a zatim posle toga će zasedati komisija na čelu sa lekarom i oni koji su došli u kombinaciju da mogu da dobiju banju, će se odrediti na osnovu njihovih želja, na osnovu onih koji su napisali u svoje prijavi, na osnovu lekarske dokumentacije koje su predali da im se najpogodnija banja odredi. Normalno, da završim samo to kako će posle toga filijala Kragujevac u obavezi, oni koji su dobili da ih obaveste, da su dobili i koju banju su dobili, onda treba da očekuju da će ih sa njima kontaktirati banja kada već dobije taj spisak, kontaktirati i dogovarati se oko termina. Za to vreme ćemo i mi ovde imati spiskove i pokušat ćemo da pomognemo tim našima koji su dobili i ići ćemo na onu varijantu koliko veći broj ide, a ima uglavnom ovi naše banje koje su tu, da kažem, neposredno tu na dohvat naše ruke, tu ima malo veći broj i mi ćemo ići na to da se sa njima dogovaramo, da pozovu te naše penzionere u isto vreme, pa ćemo onda gledati da im obezbedimo taj grupni prevoz radi, eto, lakšeg to putovanja do tamo. Iz države su rekli 21.000 penzionera ove godine otići će upravo na oboravak u banjama. Rekli ste više od 300 prijavljenih u Aranđelovcu. Da li imate možda neki okvirni broj ili na osnovu prethodnih godina iskustveno koliko penzionera u Aranđelovcu dobije besplatnu banju? Pa da vam kažem, ta sredstva koja su odvajana za te aktivnosti, između ostalog i banje i sportske aktivnosti i tako dalje, bilo je do ove godine 0,1% od penzija. Ove godine je povećano to još za 50%, to je 0,15, to je znači prema i ovoj proceni koje je prošle godine recimo negde oko 16.500 penzionera na nivou Republike mogla da ide, a ove godine 21 ili 21.500. Mi smo od ovih godina tu negde između oko 110, od 106 do 115 imali i nadamo se da ćemo ovog puta imati negde bar jedno 120, 120 i više. Nemamo tačan podatak koliko kada budemo dobili te nezvanične liste, onda ćemo tačno i znati. Ali sigurno nešto više, doduše umeđu vremenu i poskupile su hoteli, ali ipak će biti neki procenat veći nego od ovih prethodnih godina. Vi imate odličnu saradnju sa pojedinim banjama i upravo pomožete sa druge strane penzionerima koji možda i nemaju pravo upravo na besplatan oporavak da za normalnu svotu novca mogu da odu u banju. Sa druge strane to su plaćanje na rate i zajednički odlasci što opet umanjuje cenu prevoza. Upravo tako. Mi smo bukvalno od početka januara odmah ovde, iako smo praktikovali da tu imamo taj neki kolektivni odmor do 15. januara, međutim, vezano i zbog ovih besplatnih banja, kako mi to popularno zovemo što raspisuje Republički PIO koji je već od 9. krenula, ali i pre toga smo krenuli ovde, moji saradnici, mi smo bili tu bukvalno
angažovani maksimalno da pomognemo našim članovima koji su zainteresovani bili za rezervacije za vouchere. Tako da je, ja mislim, preko 220 naših penzionera preko nas je uspelo uspešno da dobije rezervacije za vouchere. Znate kako, koliko je od njih realizovalo, odnosno koliko je od njih te rezervacije predalo, to je još uvek nepoznanica, ali neka procena i neke nezvanične prognoze su da će ponovo biti tih nekih sredstava za dodelu vouchera, tako da sve ove rezervacije koje su dobili sada, a uglavnom su to rezervacije tamo negde od početka juna pa nadalje, tako da se nadamo da one će važiti, a apsolutno ukoliko bude bilo tih nadoknađeno, odnosno nekih novih sredstava za vouchere, znači imaće pravo da to iskoriste ove rezervacije koje su već dobili. Tako da neka budu, što kaže, mirni, nek sačekaju to. Tu smo im pomogli oko toga. A ovo što ste pomenuli takođe, to je ova treća varijanta gde nevezani od vouchera i od podele republičkih besplatnih banja, mi svake godine sarađujemo sa našim članovima ovde, odnosno izlazimo im u susad, mi imamo tu baš tesnu saradnju sa nekoliko banja poznatih u toj našoj okolini, između ostalog Sokobanja, Koviljača, Ivanjica, Brujci tu, tako da tu već imamo te neke termine ustaljene koje inače već nekoliko godina idemo na tu varijantu da to određene grupe naših članova ide tamo, tako da im takođe obezbedimo grupni prevoz. Sa tim banjama imamo korektne dogovore gde se to može koristiti u plaćanje u 6 pa čak i do 12 mesečnih rata. Mislim da je to dosta povoljno, evo konkretno mogu i reći sada, mi imamo već neke termine poznate u Sokobanji, ima još nešto mesta, iako je dosta njih koji su sa voucherima to već popunili. U Vrujcima, Boga mi skoro da je sve popunjeno tamo gde mi sarađujemo. Mogu reći posebno recimo Ivanjicu, koju bi ja izuzetno iskreno rečeno neko moje mišljenje da je to baš izuzetno dobra, što kaže, banja, i mi smo već dogovorili sa njima termine, jedan termin od 2. do 12. juna, a drugi termin od 12. juna do 22. Tu ćemo organizovati grupe da može da bude prevoz i koje zainteresovan može doći da piše, verujte, komplet 10 dana boravka kod njih u punom pansionu sa svim terapijama koje im lekar preporuči tamo je 38.000, znači 3.800 dnevno. Tu će nešto prevoz samo koštati više i to će ići na 6 meseci rata, možda čak, bilo je tu neki pregovor da to bude čak i na više, kao recimo Atomska banja Trepča koja to bukvalno daje na 12 meseci rata. Ono što vas svakako očekuje i što vi uvijek i organizujete za svoje članove su i različiti izleti. U maju je jedan zanimljiv izlet i van granica Srbije. Pa jeste, da vam kažem, to je taj, ja sve to zovem taj lepši deo, jer ja uvijek dajem na, što kažem, na prvo mjesto stavljam ono da pomognemo našim članovima i dosta smo podelili paketa sada vezano za te novogodišnje praznike. Nadamo se da će biti sredstava, pa onako je moje proceni, bit će i sredstava i za uskršnje ćemo verovatno praznike takođe podeliti jedan broj paketa. A ovo što se tiče tog, što kažem, vedrijeg i lepšeg dela, mi, kao što znate, svake godine u ovo, kad je lepše period, pravimo te jednodnevne izlete po celoj, bukvalno, našoj Srbiji. Međutim, imamo tako određene grupe koje čak su zainteresovane pa idu i van. Tako da imamo ovde jedan termin koji je vrlo primamljiv, to nešto zajedno opet sa komšijama iz Mladenovca, to je petodnevni izlet do Paralije, odnosno da se posete i Meteori i Zeytinlik i Solun i tako dalje. To je nešto vrednost puta i petodnevnog tamo, da kažem, noćenja je 130 evra po osobi. Normalno samo tu još ove, što kažu, osiguranja se tu nešto plaćaju.
To je vrlo interesantno, ovako verujte da 5 dana tu, što kaže, jedan dobar deo Grčke obići, pa koliko je neko zainteresan, nije problem, neka se javi ovde na naše telefone ili neka dođe ovde da se pobliže informiše. Mislim da je to vrlo interesantno. Takođe, mi idemo, ozbiljno razmišljamo, s obzirom da je se pokazala, prošle godine pokazalo da ima veliko interesovanje i za more. Mi već ovih dana pregovaramo sa nekim agencijama, ne možemo tačno sada reći, jer nismo, da kažemo, utanačili te dogovore, ali verovatno će biti ti desetodnevne posete Grčkoj moru. Normalno to je u ovim, da kažem, ne udarnom terminu, nego ovdje je to relativno jeftino i tako. Ima nekih varijanti čak da će da bude možda nešto i u Tursku, a vršili smo nekakve nezvanične pregovore i u Crnu Goru, nešto u Čanju i tako, ali o tom potom ništa, još nismo se konkretno oko toga dogovorili. Sve što bude bilo, bit će istaknuto na oglasnoj tabli, bit će na našoj stranici Facebooka izbačeno, a na kraju sa vama sarađujemo vrlo često, pa ćemo, znači, i to sve reći i preko vas.